Ječu, ja sam sad, ja sam si mislila kad bi ja još ne, pa bi napravila neku štuku sa šlagom, ja. Ali uvijem si, znači kad, u Istri nema štuke, ne, i ja si budem napravila jednog boškarina, i kad si budem napravila, da bude šlaga, ali neka, ja ne bih šlaga, boškarin da bude ovako, sa jednom, ovako, kaj bi rekla, neka, magli, ne, u magli, to će biti novi tenjur koji bi imamo radila tu, i to bi ludo, ne, tako. Dobrodošla, Josipa.